Tak, Isuse, kakav je ovo motor, jebote. Zezaš me. Čuj, on je mislio da mi bumo zdržali, ja ne... Pa čekaj, ovo je oklopljeni motor. Jesi ti primijetio da on ima oklop? Da. Nikoli. Kod kad ti cvikere nosiš? Kad? Da. Vidio sam već pet puta s njima. Dođi ti mali, dođi. Ako ti je uska, Vesna, ti si guska. No, kripta. Chcesz jeszcze nagrywać? Nie, nie, co?